A kao ono, znaš, kao, pa ne, kao neka se promjene, kad ugase muziku na turnu. Hoće, hoće, oni pevaju u prašinu. Pa spremate nešto spremno? Dobro, pripremite mi, da, imamo i trajat ćemo i u narednom satu, duga je noć, nećemo pretrdeviš, pare sat, ne, trajat ćemo. Dora, jesi se iznervirao zbog što ti pokazao? No nisam, nema ja. Jesi, lažeš mi. Jesi, okay. Jesi, ili da mogu da kažem šta si rekao za nju? Jel mogu da kažem? Kaži, slobodno. Šalim se, ništa ne rekao. Ne, izgleda kao ona zla maćeha iz španske serije, ovako. Ne, ne, smorio sam kao sad. Kao ona zla, malo pre. Kao ti malo pre. Kao ja. Šarane, svi je pitaju, kad ćeš da se ženiš? Ko kaže, meni? Meni stižu neka pitanja. Znaš ti zašto Nikola Tesla nije bio ženjen? Znam. Zašto? Zato što nije želeo da troši energiju. Nije istina. Nego? Čovjek bio genije, brate. Dobro, možemo i tako. Znači, pa radiš s Teslom? Pa recimo da da, ne znam što, ali mora to da se da. Ne, ne, pa pitam, pitaju ljudi, ja znamo malo pročitam. O, pitamo da izmišljaš što. Da, bre, izmišljaš što. Da, izmišljaš. Tijan, bože, ovaj... Ja sam genije, generalno. Što sam ja rekao, Tijan, kada se kažem Tijana, pa sam prešao brendu. Nema vez. Jel planiraš da ostaješ porodicu jednog dana? Pa ne, moja genijalnost se graniči sa ludilom, tako da sam ja odlučio da... Ne prekeruj, da neću govori malo, nema da uživam ovaj, u ovom životu, ovaj, svim čulima, tako da, ja sam purpurno egzotično biće, a možda oženim neku kućnu pomoćnicu na kraju. Pink roze. Da sklopim praktično i... Kad kažeš purpurno biće, šta to tačno znači? Purpurno egzotično biće nije avatar, ali nešto kao energija bez limita. Ne limitirati sebe i živeti život onako u skladu sa sobom, svojim načelima i raditi u životu ono što želiš. Da. Da. Ali da to, da to ne kosi neka ovaj, pravila prirode u smislu narušavanja zdravlja svog, drugih ljudi i tako dalje. Trajećemo do 6 minuta. Ne limitirati sebe, ne limitirati svoju energiju, jednostavno biti ono što jesi. Baš, baš purpurno. Purpurno egzotično biće, aura, generalno, energija, to je tako. Jako bitno. Pa generalno u ovom svetu je bitno biti ono što jesi. Ljudi su postali robovi brendova i slično tome. Ok, i treba imati trenutno platformu. A što ti zoveš onda brendom? Što sam sam sebe patentirao. Napravio brend od sebe 2009. u Americi. Posle završetka posla na Broadway u Njujorku sam otišao u Puerto Rico i odlučio da jednostavno sebe brendiram i patentiram. Izvini, da postanem nešto i odlučio sam da postanem poznat. I onda sam ušao u Velikog brata u prvi svoj reality 2011. I od tad počinje ta neka moja reality karijera i cela ta neka priča i nikad se ne bih vraćao slobodno nazad. Slobodno idi dalje. Ništa ja to ne bih menjao. Stepane, okej, okay, čime će se ti baviti sad posle zadruge? Jesi ti uopšte kao neku svoju postavku, pitam vas šta mi sve stiže, šta ljudi pite. Da, okej, okej. Okay. Neki tvoji planovi, ljudi su te upoznali kao lik i kao ime, a možda kao čime ćeš se baviti. Pa dobro, imamo taj klub, eto, u kraju. To znam da se da, eto, baviš. Da, ti znaš veoma dobro, tako da planiram to da nekako malo napredimo i da... Eto. Znači, neki biznis, da kažem, u najširem smislu. Znači, da, da li kroz sport, da li ovaj... Da. Jeste. Dobro, Mimi, pošto nećeš da mi odaš ime te pevačice... Dobro, svakako ja ću doći kod tebe ovde da obelodanimo sve to. Dobro, kad se to planira? Pa planira se vrlo uskoro. Da kažem u oktobar, možda. E pa dobro, ako ovako, dobro, nadam se da će korona se skoro... Zavisi od situacije. Pa jeste i situacija i to, da. Dobro. Ej, ovaj, nikad ne stigla te pitam, pošto evo, ti si udata za jednog stvarno sjajnog futbalera i pa mog drugara Nenada. Kako, na što si ga ulovila? Pa ne znam. To bi morao njega da pitam, da. To bi morao njega da pitaš, ali ne znam, možda zato što sam iskrena, normalna. Ne znam, moraš njega da pitaš. No, moraš njega da pitam, dobro, da. Nisam znao, iznadio me, ovaj, banio je večeras, dobro. To će neki sledeći put da odradimo. Srećna nova godina. Hristo se rodio. Hrta Bajstinu, znači sve najbolje svima. Da, prošla je ponoć, razne stižu tu možemo poruku. Možemo da psujemo sve. Može. Sad može, sad skidanje, možemo skidamo goli. Rekao sam ja se degačeram, koliko sati? Može, još za pola čoki. Ja bih samo rekao, izvini, idemo. Ogi. E, znaš što je uvijek? Ništa. Sad sam to malo skidio. Reci, molim te. Pa ne, 7, 8, 6, 30, 30, ako može. Eto da se pošalje. Da, čekaj. Ako možete, eto sad, evo, svi da pošaljemo 786, 30, 30, za malog Bogdana. Može. Sad ćemo to da kažemo, eto, da. To sam teo. Ajmo za Bogdana 786, 30, 30 i za malu Sofiju. Meni je njen tata pisao, mislim da je ostalo još 70.000 eura. Ljudi, skupili smo preko 2 miliona, bravo, bravo. 797 na 30, 30 također, da se to završi. Kako ponoviš? 797 na 30, 30, kao i 786 na 30, 30. Dakle, ja kažem koji god broju da napišete da nećete pogrešiti, ali ajmo, eto, šta je goruće, šta je bitno, šta je hitno da se rešava. E,
nekad ono, postavim pitanje, šta bi sam sebi... Već sam slao to. Koje bi pitanje čovjek sam sebi postavio i dao odgovor? Mimi, šta bi ti samo sebi pitala? Da si ti sad gost kod sebe u emisiji, šta bi pitala samo sebi? Se razmišljala neko o tome? Pitanje koje bi voljela da dobiješ? Pitanje koje bi voljela da dobijem? Pa ne znam. Recimo, kako si danas? Evo, kako si? I šta bi odgovorila? Jesi okej? Pa evo, dobro sam. Pazi, ali retko ko pita iskreno kako si, stvarno da te pita kako si i šta misli. Da. Je li imaš koronavirus? Da. Jel se plašiš korone? Pa malo, da. Malo se plašim. Sad je malo kao panika zbog situacije. Zašto više ne prolazi, ali nadam se da će uskoro proći. Do vakcine, rekao sam. Ja samo dođe vakcina. Ja sam se i ponudio, ako treba eksperimentalno neko primi, ja volim prijem vakcinu. Kao Senseless u onaj film, jesi gledao ono što prima sve vakcine, brate? Ja primam, ja se redovno vakcinišem protiv gripa svake sezone i mogu vam reći da je to top. Ne razboliš. A jesi gledao seriju Dark, možda? Nisam. Okej, pogledaj. Može pitao me tebe nešto. Izvolite. Recimo ja bi te pitao, da li me pratiš na Instagramu? Naravno da ne. Pratim te. Gledaš da me pratiš. Kako ću me pratiti? Stvarno nemam pojma. A evo ga, kako je nezgodno kada stave na ringu. Nije problem, stvarno, ti znaš da ja Instagram ne koristim na normalan način. Ti ušte ne znaš kako se zovem tvoj gost u emisiji. Na Instagramu, ja. Šaran Allegro. Jeste, vi zna, je. Pa znam, jer stvarno te ne pratim. Ne moraš me pratiti. Ne, nemam pojma, ja ne pratim, jer je samog sebe. Šarim se, malo sam te tiži to, eto. Ne, zapratit ću te. Ne pratit ću sve, stvarno nemam pojma, ja Instagram slabo koristim. Moram sad. Daš malo, nemoj što. Tu je ekipa od narod pita, oni sad čekaju da mi završimo, žao mi je. Pa ne pitaj nas. Evo ga vreme, evo ga. Čekaj, idemo i u tu. Mi smo narod, možda pitao mi i narod. Možete, a pređite svi sad u narod. Čekaj, evo ga narod, ja i šta pitamo. Sutra je Brendo. Što možemo stvarno tamo preseliti? Možete, ljudi, ali evo da ja vam podelim poklone, da se zahvalim lagano, kraj emisije. Čoveka, kako je bilo, je ladna voda u bazenu, u Zadruži, na primjer. Gala Laserski centar. Evo, svako će dobiti od vas ovo i za žene i za muškarce. Mimi, izvoli. Baš da vidi šta ti piše unutra. Možeš, eto, mislim da si dobili lifting lica. Rekao sam, pokrivaju i epilacije, ožiljke, tetovaže, celulit, nastavke, ludilo zube i tako dalje, sve živo. Šalim se, sve što može laser da pokrije, Black Glass Group, svako od vas će dobiti da zatamnite stakla, ate sve regularno. Hoću pa da me hapse posle kad zatamnite. Šalim se, sve ate, sve full kako treba, zaštitne folije, različite boje. Ako želite promijeniti automobil, po dve besplatne vožnje, Pink Taxi, dobro poznato ime, dobro poznati brend. Evo, izvoli, svako će dobiti isto, ja dajem po jedno. Jekoder, pijana, sigurno ćeš se malo sučati na bazenu. Hvala. Ili na moru, ili već gde šta. Kad se pocrveni, naravno, Jekoder. Bilo što na koži da ti nije kako treba, Jekoder možeš bez problema. Svako od vas, naravno, soker, bet, soker, voucher. I online, i eto da se ode ako treba u... Da? Afrička šljiva, ša? Molim te, u kapima. Je li, ima rakija? Kao ja imam četiri banke, pa kao afrička šljiva. Dobra ideja. Ali može moj. Može uvek. Vajkiki, vaše pravo izgleda dobro. LCW.com. Izvoli, svako da ćete dobiti po deo garderobe. Da li neki aksesoare ili nešto? Šta mi ćeš, rakija od afričke šljive? Je slogan. MC pijan, MC se može. Evo ti, mobile outfittersi, da zaštiti vaš mobilni telefon. Pokazao sam ovo čudo. Da, možete bukvalno da... A to je tvoj telefon, daj mi tvoj. A nemam, nisam stavio, još ovo mi novi. Čekaj da probamo, rekao se jesi stavio. Ne, ne, evo ti, ovo što sam stavio, možete, evo, isprobali ste sami. Jesmo, jesmo, super. Metro obuća, ja ne znam za koga je ovo sada. Svako će dobiti. Šta dobijemo, dajmo šta je to. Ša? Hvala, hvala, pokaži. Pokaži da ćemo dobiti. Baletanke. Da. Za foklo. Boga me lepe patikice. Izvoli, otvori. Jeste crveno-bela boja, ali se sviđa. Ne, stvarno lepe patike, hvala. Što je džabe i Bogu je drago. I naravno, posjetite Aqua Park, Hollywood Land, ledine, letu u Beogradu, na samo 5 minuta od grada. Ja sam dobio samo papir ovaj, što sad? Pa ništa, možeš dobiti štip tamo. Neko papir je. Svi ćete dobiti sve ovo svakom dan po jedan.
Naravno, Belbi trebalo... Možda Bob može da patike jedne. Nema patike, ima jedne samo. Wow, putovanja! Samo ima, samo jedne. Samo jedne ima, on je samo Bob, samo jedne patike. Evo, nabavit ćemo ti od metroa, Bobe, samo metro za tebe, jedna patika. Samo jedna patika. I to bi bilo, to mislim da sam apsolutno sve podelio. Hvala vam. Ovo ti način bilo svega ovo. Jel, hvala. E, Ognjene, hvala tebi što si me pozvao da budem gost u tvojoj emisiji. Meni je velika čast. I nama. I veliko hvala produkciji televizije Pink. Generalno, oduševljen sam. Svaka čast. Možemo sad mi svi da zahvalimo. Tako je. Hvala ti, Ognjene, mnogo ti hvala što mi je dao ovu emisiju. Ja nikad niko ne zove čak ni na slavu od rodbine uže. Meni je mnogo milo. Kad me neko kaže dođi, ja dođem odmah, razumeš, čime zovu? Eto, meni je baš drago. Dođem nekad kad me ne zovu, da dušim. A poneću ovu šolju. Ponesi, suvenir. Ja ću poneti i bilo nam štama. Hvala televiziji Pinki. Ja bih iskoristila ovu priliku da pozdravim DJ Đuku, koji je takođe u vašem radiju urednik. Veliki pozdrav za njega i slušajte pesmu Stranci. Tako je. Ti sad kaži. Naravno. Kaži ti ono za nas. E, ko je bio zadužen za tvoj izgled večeras? Tako je. Baš sam to htela. Šaran, ali? Ne. Moram da se zahvalim Sonja Fashion Butiku za ovu predivnu haljinu, Icon Beauty frizerskom salonu i moj divnoj Aleksandri za šminku. I Aleksandri za upaljač. I hvala tebi, Ognjene, što si me pozvao emisiju. Nikakav problem. I Aleksandri za šminku. Mogu doći kod tebe na bazen? Ma, naravno. Molim te. Da malo skačem u bombu. Može, kada god dođe, dođi. Pozovem ja, Kristinu Simić. Doći ću i ja. The God of Hoodies. Eto, možete ove majice zapratiti na Instagramu. Tako da, trenutno najče majice. Hvala. Ša, vidimo se. Hvala puno, vidimo se. Stojimo projekcijima da im pričam. Svaću još naravno. U narod pita. Idemo sad svi u narod pita da prebijemo ono što stavimo i da sedamo. Ali za sam kraj ide samo Bob i mi svi imamo 7 dana i to bi bilo to. Ćao, ćao.